Pozdrav svi tri moji, dobrodošli u još jedan video na moj kanal. Ovog puta igramo Slime Rancher, tak da brzo izgrbite se lajkom. U prošloj epizodi prošli smo nekih 4 nešto tisuća lajkova, ajmo na ovoj epizodi proći 5 nešto tisuća lajkova za nastavak ovog serijala Slime Ranchera. Naravno, nemojte zaboraviti zaštitati subscribe i uključiti sve notifikacije. Imate dolje u opisu samog videa link gdje traje giveaway i možete osvojiti brutalne nagrade. Mišni tri moji, nećemo puno duljiti, idemo u brutalnu epizodu Slime Rancher. Tri moji, samo Slime Rancheru, kao što možete vidjeti, popeo sam se gore. Kako sam se popeo, sad ću vam pokazati, imam onaj jetpack. Poslušao sam sve vaše savjete, sve. Sad ćemo proći malo kroz mapu da vidite zapravo šta sam napravio, kakve slajmove sad imam. Igrao sam malo offline i htio sam malo da napredujem, tako da ne bude dosadno toliko. Tako da možemo ići istraživati, jer ste mi rekli da se moram pojačati perkove i tek da mogu onda ići istraživati da će biti bolje. Kao što vidite, mogu sad i letit. Znači, mogu letit, imam jetpack, tako da je isto brutalno. Okej. Okay. Napravio sam za ove za ove noćne slajmove sam napravio ovaj, kak se zove, mrežu sam stavio tako da ne mogu izaći van. Imam ove brutalne šnitri moji slajmove, ove tabi rok, znači brutalni su i opasni su, ne smijete unutra ući. Bože, rolaju se i napraviti damage-a. Znači, vidi ovo, odmah mi po 10 damage-a uzimaju, znači nisu normalni. Imamo ovdje mrku, ono što smo posadili prošli put. Ovdje imam kokice koje su na max, ja mislim da je ovo sve na max. Znači, i ovaj isto na max. Evo, ja imam... Možda povučemo da vidimo ili ima kakvih. Također, ovo ćemo danas koristiti, ovo nismo koristili. Znači, ovdje se mogu raditi slajmovi. Tako da ćemo ovo, jer gledajte koliko imam ovih pinki slajmova. Znači, imam ih brdo. Morat ćemo ih nahraniti i naravno imamo ove mačkice slajmove. Znači, pinki slajmove, kak se oni zovu? Tapi, Largo, Pine, Pinky, kak god da se zovu. Brutalni su. Ne znam da li mi je ovo upgradeano na max. Sve nam, zapravo sve mi je na max. Također, ovi moji perkovi što imam, mogu sad malo sebe i na max, sad malo više toga tu pobacati, inače sam ovo sve uspio riješiti, a sad na ovo na level 2, bla bla bla, sve to moramo danas nešto odraditi. Tako da, za početak, šta ćemo napraviti, ja bi, zapravo, pošto mi hrana nije ni gotova ni ništa, ja ću otići da odspavamo, kao i da se ponovo probudimo ujutro, zapravo zato što je već sad 15 sati, točnije pola 4, tako da ćemo se ujutro i vjerovatno će hrana biti spremna i sve, tako da brutamo. Oho, dobro jutro, vidimo i slajmovi gladni, mrkva spremna, šnitri moji, tako da ćemo ići hraniti odmah naši brutalne slajmiće da nam daju brutalne pare, jer treba će nam para. O, a ovi već čekaju, vidi kako se spremni, vidi kako se spremni. Oni i ovu moramo pokupiti, gledaj koliko ima, zapravo ima puno ovoga. Tako da ćemo to pokupiti, nahranit ćemo i što više možemo. Dođi vamo, kuci, pobjego ti. I dalje nisam naučio šta je to, kak se to kaže na naški, ali dobro, nema veze, čekaj. Sad ćemo mi njih nahraniti, evo, jete, djeca moja, vidi, pa su divni. Baš su divni, obožavam ove noćne slajmove. Leteće, ti su mi najdraži nekako slajmovi. Pišite mi u komentarima koji su vam najdraži slajmovi. Neki vjerovatno neću ni znati, ali čekaj da aktiviramo ovaj kolektor da nam sakuplja. Dobro, idemo dalje, čekaj, ovima, oni jedu ovo. Ne, oni jedu mrku, ne, jedu i ovo. Ma oni jedu svašta nešto, njih ne zanima, oni, znači, svašta nešto. I poslušao sam vas i rekli ste mi da ne stavljam zajedno iste slajmove zato što dolaze mobovi i onda nastaje problem. Tako da, a ove ćemo nahraniti, ovi, znači ovi šnitri moji, znači ovi jedu nisu normalni, znači njima nije dobro. Čekaj, ovo ćemo isto pokupiti, odmah ćemo njih baciti tu. Čekaj da kolektora pokupimo, znači da se tu pokupi, da vidimo šta imamo ovdje, ćemo isto pokupiti sve što imaju. Dobro, idemo prodati zapravo ovo. Ove nismo nahranili, ali koji fučka sad, nek se odmore malo. Ove ćemo tu pobacat. I sad gledajte šta ću napraviti. Ove prodajem. A ove tu, šnitri moji, ćemo kolektat. To će pospremit ćemo. I zato što će mi vjerovatno trebat. Ne dobijemo puno od njih nešto para. Njih uvijek ostavljam. Tako da ćemo ovo promijeniti. I ove ćemo isto pospremiti mačkice. Zato što, zašto? Zato što želim napraviti još ovakvih brutalnih slajmova. Brutalni smo, ali mi vi dajte još savjete. Znači, pišite mi koji su najbolji slajmovi da pravimo. A što trebamo napraviti? Trebamo 11 slajmova mu dat. Ovih pinki. Trebamo mu slime cat. I ovih rokova mu trebamo dati. Njih nemamo, tako da će biti jako ovo teško. I koliko imamo za to da napravimo? 26 minuta. Ok, ove imam slajmove, tako da će odmah 11 komada uzeti. Bacit ću jednog tamo i odmah ćemo popuniti ovo tu. Znači da riješimo taj dio misije. Ok, sad kad smo se vratili kući, sad ćemo ovoga podijeliti. Znači 4 komada. I imamo ovih 8. 3. Ok.
Pa ovo dan te dragi, sad ja treba to sve sakupit. Kako ću ja to sakupit kad ja nemam mjesta? Čekaj, čekaj, stani. Dobro, imamo ove, sad ćemo njih pospremiti ovdje gore. Tako da možemo raditi. Dobro, dobro. Okej, okay, imamo sad i ove. E, sad ovoga možemo baciti. Ne, pa kud bježeš međe da jedan dođe vamo? A što radi on? Dođe vamo, tako. Okej, okay, i idemo se kupce da ove mačkice. To, to. I sad ovaj mora pojesti slime. Ovo. Čekaj. On bi trebao pojesti onoga Pinky Plorta. Pinky Plor bi trebao pojesti da bi postao Pinky. Evo, tamo imamo jednoga. Tamo imamo da bi postao ova Pinky. Dođe vamo. Evo ga. Tako je, to je to što je tri moji sad se najveći. Nahranit ćemo ih. Aktivirat ćemo ovo i podijelit ćemo ovima. Zašto mi to možemo i odmah ćemo aktivirati ovo. Ne znam, hrana nam tam nije spremna. Ovo je aktiviran, dobro. Koliko imamo? 47. Gdje je ovu kokicu? E, kokoši ćemo ovdje posložiti. Zašto možemo i uzet ćemo ove plortove. Dobro. Okej, okay, sad šta je s ovim tu? Njemu treba ovaj, da postane mačkica. Aj, pojedi. To! E, sad je on kamena mačkica, razumite, nije mu dobro. Okej, šnitri moji, sad ćemo uzeti ove plortove i ići ćemo ih prodat, zato što će nam trebati sad pare. Sad ćete vidjeti za šta. Znači, sad ćemo ići, upgradat ćemo jetpack, čisto da za svaki slučaj, ne znam gdje ćemo zapis. Gledajte ovo, koliko pare ide ovo. Okej, dobre. I, ima li možda neka misija nova, nešto za neke slime, da vidimo. Okej, urgent nam se javim, working a new okej, ima neki novi recept. Neki novi recept. Au, ovo je teško. Okej, ovi 14, ali jagode, ko će jagode? Nemam ja jagode. Jagode nemam, to je problem. A izašla je van. Okej, nema veze. E sad, ako otvorimo ovo, ovdje nam se nalaže nove drveća, ali ne znam da li da otvorimo. Gledajte koliko se ja mapu već otvorio. Znači, ovo je, ovo, koliko toga ima, ja tu ne vjerujem. Znači, ja sam već dar nisam ni pola. Blizu polovice mape sam otvorio. E sad, ja nisam siguran da li da otvorimo ovaj dio tu. To će ovaj tu da se ide, ili šta, znam, čeče, nisam siguran, nije mi dobro. Još ovo ja ne kužim. Dobro, gledajte, došli smo ovdje. E, ovdje ja dalje nisam išao. I sad, šta bi de... Okej, ovdje dolje možemo ići. Dobro. Ovdje nisam prolazio, ali ovdje piše neki znak upozorenja. Ne znam šta je to, ali dobro. Mislim, znam ja. Kurac, nisam ja znao. Au, sad mi je jasno zašto. Au, sad mi je jasno zašto. Šta s njim sad? Šta sad ja radim s njim? Kako da otključam to? Kako se hrani ovaj? Ja ništa kužim. A s kim da ga hranim? Režer, ali kako da ja to otključam? Ne znam je se smijem to napraviti. Neka vrata, šta je ovo? Dobro. Okej, ovo su neka vrata, treba nam key, a kakav key nam treba ovdje? Bježi kad se, ne. Ne. Dobro. Skoro ljudi, šta je ovo? Ti pokušavaj doći do mene. Dobro, okej, letimo ovdje. Dobro. Došli smo. Vidi šta je ovo? Ovo je neko novo mjesto. Gdje smo mi to? Ovdje imamo za drugi dio, dobro? Ja ne znam šta će se desiti ako mi njega nahranimo. On bi mogao eksplodirati, on vidi koliko je veliki. Išće, pa koliko njem treba? Čekaj, daj molim te reci da ima ovo još. Aj molim te da je on, da će on... Evo ključ! Ovo nam je trebalo, čekaj. Kako ovo? E, okej, sakupili smo ključ. Okej, i sad šta ćemo napraviti? E, sad će... Uzet ćemo ove... Ne, kutio, ne. Uzet ćemo ove slajmove, tako da nam slučajno ne pretvori... Ako bude neki novi slajm. Ove ćemo pobaciti u vodu, ne trebaju nam. Čekaj da vidimo, šta bi trebalo tu biti u toj kutiji.
Stroberi! To! Ali čekaj, kak ćemo... Jao! Sad možemo napraviti to! To bi je trebalo! Sad se vraćamo kući. A zakupit ćemo ove kokice zato što će nam trebati za onu mačku. Da onu mačku nahranimo, da dobijemo ključ. I sad ja taj ključ ne znam gdje trebamo iskoristiti, ali dobro. Vraćamo se kući i sad ćemo napraviti farmu. Ja mislim da imam dovoljno mjesta da bi mogao napraviti farmu tih jagoda. Ja se bar nadam. Ili nemam. Evo vidit ćemo. Okej, ćemo mrkve zamijeniti sa... A ne mogu, mrkve mi trebaju. Novo mjesto. Aj, kupit ćemo ovo novo mjesto. Ja ne znam šta je to i ovo ono, ali... Kupit ćemo, šta? Okej, otvorili smo novi garden. Dobro, ovo 2700 nešto. Šta je ovo, Dante, dragi? Okej. Jel ja mogu nešto ovdje sadit? Mogu, to je to. Ajmo onda ovdje, znači idemo garden, treba će nam para. Dobro, imamo mi za to, prodat ćemo sve plortove, imamo brda plortova, tako da nemojte brinut. Nemojte brinut, šniteri moji. Biće dovoljno, biće dovoljno, biće i previše, tako da ćemo imati sad napokon jagode. I sa jagodama ćemo moći hraniti. I koliko sam primijetio, ovi što lete vole najviše jagode. Tako da će biti brutalno. Garden. Yes, purchase. I sad ćemo staviti. Bam! Imamo jagode! To je to. Sad ćemo probati ako možemo nešto kupiti. Nešto da se ubrza. Ne možemo ništa. Treba nam para još dosta. Oh, kaj ima ovdje? Ima neki novi slime. Nešto. Nešto novo me zanima. Čekaj, šta ima gore? Ima nešto gore. Nema ništa. Nema ništa. Ok, imamo kokice. Njih ćemo odmah pokupiti. Njih će trebat. Najdaj ove ja... Au, kako su ono... Jedno tamo je mačka. Dobro. Dobro, ovo ćemo sakupiti isto. Šta je ovo? Kutija neka. To! To imamo! Kaj sam sakupio? Kojim se neke? Dobro. Ma šta će mi ovaj? Čekaj, ovaj ćemo baciti. Ne treba mi. Treba mi kokoši. To mi treba. Kokoši mi trebaju. Kokice nam trebaju. Šta je ovo sa loptom? Ne znam. Au! Bježi s ovim. Idi ti u vodu. Nemoj ti kacije tu smetat. Imamo opet ovu kutiju. Koji ćemo, ako, ja se nadam razbit. Nećemo li uspjeti razbit, pa šta mi je? Okej. Ne! A džubre, jedno. Pojalo mi je. Pojao mi je, nemam pojma šta je pojao. Nije. O! Ne lači da smo našli. Au. Dobro, ovo moramo pospremit. Ovo ćemo morat pospremit. Ok, idemo sad gore, vraćamo se na naše mjesto gdje zapravo ja vidim sve moje slajmiće, čekaj. Ja hoću gore, čeče, daj me gore, molim te, molim te. Evo me ovdje, kao što možete vidjeti šnitri moji, ovo je moj svijet slajmova. Ako vam se sviđao, stavite like, ja sam se toliko uživio igricu, ja sam toliko toga radio. Ja, meni nije dobro, meni nije dobro kako je obožavam ovu igricu. Tako da lajkite video, zaštitite subscribe ako želite još. I naravno pišite mi savjete da mi pomognete kako da lakše i bolje prolazimo ovu igricu. Uglavnom, to je bilo to. Ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti velim, ostavite like, subscribe. Uključite sve notifikacije jer svaki dan izlaze videi. Mi se vidimo u sljedećem, do tada. Znate i sami, veliki, veliki pozdrav.